I čao svima ljudi, evo nas u jednoj epizodi Minecraft doživljavanja i neću ovako više da brzo da pričam, pao je već mrak, snimao sam par pokušaja po danu, nešto neke smetnje. Znači, kao što vidite, malo sam tu kopao, ovo sjeme mi ne treba. Dakle, tu imam neke rude, kao što vidite ima ih mnogo, znači, to će me drži jednom 50-60 dana, 22 metala i 21 jedin. Kako da ne, kamo sreće. Nerviramo što na ovom svijetu uopšte nema ovaca. Dobro, nije baš uopšte, tu su dve vune. Ali onako pretežno da kažem nema ih. Dakle, šta bi mogo da uradim sad kad je mrak? Da ostanem ovdje u kući da me ne ubiju oni napolju. Baš će mi se probao. I, dakle, što ovaj zvučnik neće da stoji kako mi ja kažem. Tako. Znači, mogu bi da kopam kao i što bi se desilo. Kao što bi se desilo. Ne mogu da mislim na više stvari ima. Kao što sam i uradio. To ću ako nesem jedan ovaj biftek. Pečenu kremenarnu. I ne znam šta bi još mogo. Baklje. Jedino da ispečemo ovo. Da ispečemo ovu kremenarnu, sirovu govedinu. Pa oko ovoga ispečem. Dakle, ovako. 22 ulija. Biće ovo dovoljno. Biće to dovoljno. 5. Biće 16. Tako, preteći će mi 2 uglja. Ne, preteći će mi ništa. Moći ću da ispečem još 2 stvari. I dok se to peče, ovo će posle. Idem ja da kopam dok ovaj kramp ne rikne, ili da sačekam da se ispeče 3 metala pa da uzmem da napravim metalni. Eto. I ovdje samo jedan. Kako nemam štap. Moram da ga pravim. I idemo. Prvo ću da kopam sa kamenim pivkom ili krampom dok ne pukne. Ako ima bude i malo šta da iskopam osim kamena, pošto je ovaj rudnik čiji užas. Nema mnogo rude, nema ovaca. Ničega. Dakle, da ne bi išlo skroz oko, to je u stvari ovdje, tamo oko. I nastavit ću da kopam pravo. Ne baguj. Dakle, tu sam odmah išao na ugalj, crven kamen sam vidio još malo pre. Znači, samo još ovaj blok. Ugalj, znao sam da ga nema samo jedan blok, to je nemoguće. I to nisam znao. Stani. Ne bi trebalo da baguje. Malo pre mi je bagovalo i nisam znao zašto, kad sam vidio. Isprobavao sam nešto sa 16 čankova u daljini, pa je onako baš dosta bagovalo i nisam prosto znao problem i tek posle sam saznao. Sad sam stavio negdje na 5 čankova, tako nešto. To je dovoljno. Znači 23 crvenih kamena, 4 uglja, ajmo dalje. U
vuče kramp. I još uvijek malo nešto baguje, ali ne znam. Nije strašno, neću sad da ga popravljam i ne mogu. Šta bi... Ne, to nije bio tamo. Šta je ovo? Dakle, idemo dalje. Ne znam, valjda ću da stanem kad bude ovaj ekran došao do polovine. Ajde nešto. Dobar, nema ništa. Evo ga. Ali ne razumijem zašto nema dijamant. Htio sam da kažem metal. Zašto nema metala? Ajde bre. Ubi se kopajući. I kamp je došao do pola, ali meni se nešto nestaje. Da, evo ga vogali. Ja volim taj osjećaj uvijek kada stanem negdje, imam osjećaj kao šta ako je 1-2 bloka iza dijamant ili tako nešto vrijedno. Šta je vrednije dijamanta? Ne znam, ovaj položaj mikrofona možda se nisam čuo baš dobro, što volim da se naslonim onako na stolicu. I evo ga šljunak. Ako ovdje nema ništa, da ima lava, vraćam se. Ako je iza nešto, da, to je taj osjećaj. Ne gladnim, to je čudno. Mada je dobro, po meni. Vratimo se gore. I evo ga. Samo kad se trči, znači evo već jedna butkica. I to jako brzo. I 1,5. Dok doguram do gore bit će 3. 2. 2,5. Neće. Znači, eto je tako, ovdje imam metal. Ovi ću ostaviti, ajde ovako sve pa da uzmem šta mi treba. Znači treba mi da ispečem to. Što ne znam, ćemo da ispečemo ovdje jednu dasku. Da vidimo koga ima napolju. Ne vidim nikoga, dan skoro sviće. I evo ga, to se peče. Ajde bre, evo. I to je bistek. I tako. Znači 20 metala, tu ću posle nešto da napravim. I eto, to je jedna epizoda kopanja. Mogu samo da vidim što ima napravim. Ništa zanimljivo. Dakle, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!